U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. Profesore Petroviću, vi ste jedan od očevidaca kad je vaša ćerka bežući iz Hrvatske spašavala živu glavu. Teško je to reći. Samo znam da ima već 25 godina. A ustaše se svima svete. I ne znam zašto bi baš nju izostavili. Ona je jadna sa još par devojaka Srpkinja bežala iz Hrvatske već par dana. I dočekali smo je na slobodnom teritoriju, ja sam je prepoznao u hipu. Zagrlio je i izljubio ja i njen momak. U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. Stop! Jedno po nebu lete galebi! Bang, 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 bang! Joj, majko moja! Pilot ovog aviona, inače dobrovoljac, poznati pevač novokomponovane muzike, uspio da se spasi. Izvuklo ga je armija iz vralja dece koje su htjela da ga umlate. Evo šta on kaže na sve to. Evo, vidjeli smo sad, slušat će vas na zašto. Ne znam, nisam ja bombardirao nikog, ja na Utvi letim, brate. Ne znam, ja prašim, komarce prašim.